Tri puta se uvećao broj prekomerno gojazne dece i samim tim pojave šećerne bolesti u dečijem uzrastu, što je, ajde da kažemo, već ozbiljan problem. Moj izbor je karamfilić za bolna stanja. Dobro. I to najviše za zglobove. Vidi kakve su. Ali molim te, želim da pokažem kako izgleda, što bi si rekla, poprečni presek. Da. Kao u školi. Ja sam Marija Popović i spremna sam da sa vama provedem još jedno zdravo nedeljno popodne. RTS Ordinacija. Nedelja u 13.30. Na Prvom.